pa je trapa za prinčeve i poklona bilo dosta. Od darova tih bezbrojnih stanovnici dvora vele, još je više bilo onih koji takav poklon žele. Kad rastko svoj dar daruje, nigde kraja tuđoj sreći. Sve poklanja samo onaj što je od svih drugih veći. Thank you.
Sutra će biti lep dan. Nemoj da ostaneš u knjižnici. Izađi, igraj se sa lopom. Igraj se sam. Godne, kapi grada će se tvoriti. I ti neopaženo izrči iz grada. Uigriš za lopom. Isto tako u igri približi se šumi. Slobodno, ne boj se. Uđeš u šumu, izpred tebe će izaći velik i strašan bud. Poželjet će te pobjegniš, ali to nikako ne smije da učiniš. Samo da je svoj strah, kako znaš i umeš. Primakni se Bogu, pogledaj ga u oči i zapovedi mu da sedne. Ako budeš bio miran i odlučan, Bog će te poslušati. Ali, ako mu okreneš leđa i počneš bežati, stići će te i onda ti nema spasa. U redu. Učinit će tako. Thank you.
htela dobro i kroz vreme da tragam, da je ovaj život borba, da praštamo, da dajem. Svome cilju da težimo, da imamo snagu lagu, da budućnost beležimo, slobom, mirom i ljubavom. Zažmurimo tiho sad i vidimo crtu. Zvonite, mi put znamo jer imamo svetosavski svetioć. Vekova nas mnogo deli i beskrajno nebo plavo, ali mi smo te zavoleli, učitelju Sveti Savo. S neba ljubitivno se prolama, prema crkvama, prema školama, kroz brda, sravnik, kroz tri morave, ide kolona Svetoga Save. Ovo je da držimo, da imamo snagu lagu, da budućnost beležimo snagom, mirom i ljubavom. Kao vrelo, nek je čisto i veselo, ko ptica na travi. Ko zavljeno,